za krst časnik, kreni. Na veliki hrišćanski praznik Bogojavljanje 19. januara tradicionalno se širom Srbije organizuje plivanje za časni krst. I u opštini Obrenovac u Zabrežju godinama unazad organizuje se ovakva manifestacija. Iako do Bogojavljanja ima više od nedelju dana, pripreme za plivanje su uveliko počele kako bi sve bilo spremno na vreme. Kao i svake godine imamo veliko iskušenje, evo vidite kako se danas vremenski uslovi ovde na Kajakanu klubu Zabrežje. Ono što je pre svega bitno za taj dan jeste da je maksimalna bezbednost na prvom mestu i zato smo kao organizacioni odbor odlučili da i ove godine zbog specifičnih uslova, vodostaja, snega, leda, stanja pontona u kojem se trenutno nalaze, radimo etapno kao i prethodnih godina i da to pre svega bude jedan lični viteški čin svakog pojedinca ponaosob. I što se nas tiče, apsolutno su svi pobednici. Pored plivanja za časni krst, koje će biti organizovano kod Kajakanu kluba Zabrežje, bit će upriličen i kulturno-umetnički program. Mi ćemo krenuti i litiju od Zabreške crkve. Takođe, imat ćemo kulturno-umetnički program, intoniranje himne i dve pesme na ovom ovde prostoru i naravno pre samog skoka osveštavanje vode, što je takođe jedan veoma važan detalj za naš pravoslavni praznik. Svako ko odluči da pliva za časni krst tokom velikog hrišćanskog praznika, vitez je svog vremena, istakao je sveštenik Tomislav Alimpić. Taj čin koji će se desiti ovde, to je plivanje, jeste jedan viteški čin, jedan hrabar čin gde ti mladići iskazuju svoju na prvom mestu veru i privrženost svojoj crkvi. Plivajući za časni krst, to je velika čast i veliko dostojanstvo da eto ti mladići učestvuju. Svi zainteresovani mogu se prijaviti za učešće u manifestaciji od srede 12. januara u prostorijama Sportskog saveza kod Dragoljuba Tasića. Tako da imaće mogućnost da kod njega popune neophodne obrasce, da uzmu određene vaučere koji će im biti neophodni i naravno da ostaje sve neophodne podatke vezano za veličinu dukserica i tako dalje. Tako da sve ono što je vezano za samo njihova pitanja može biti usmjereno ka Tasiću i dobit će adekvatan, naravno, odgovor. Za sve takmičare bit će obezbeđeni i obavezni lekarski pregledi. I ono što je veoma važno jeste da takmičare u ovom periodu prvo očekuje prijava za samo takmičenje, onda lekarski pregled, znači osnovne analize krvi u Aqualabu, njima se takođe zahvaljujem ovom prilikom, pregledi kod sportskog lekara Bage, takođe i njemu, a onda i sam pregled na licu mesta. Tako da, apsolutno ozbiljno shvatamo svake godine organizaciju i ono što će ove godine takođe biti važno da sve bude maksimalno disciplinovo, maksimalno u skladu sa onim što smo se dogovorili na sastanku i ono što željno svi iščekujemo, to je da manifestacija prođe u pravoslavnom duhu pre svega i da tog dana svi uskliknemo Bog se javi. Litija pre samog plivanja počeće u 11 sati i 30 minuta ispred hrama prepodobne Anastasije Srpske. Plivanje za časni krst počeće tačno u 12 sati. I ove godine tehničku podršku pružio je Kajakanu klub Zabrežje.